Mama! Rodio se jedan život. Dobila si bebu. Tvoj život više nije tvoj. Čestitam, rodila si se i ti, mama. Ovo su reči ili poruka kojom počinje knjiga ili mogu da kažem čak i sabrana dela pod nazivom Mama, sve je u redu, utorak je u sredu. Ova rečenica vrlo često motala se i po mojoj glavi. Ja kao jedna od mama znam, mislim da mogu da pretpostavim šta znači naziv ove knjige. A u današnjoj Mamazijaniji govorit ćemo o sadržaju priča koje su napisale različite mame iz svog ličnog iskustva, ali i o nekim izazovima, problemima, preprekama i uopšte svemu onome što muči i što čini život mame u današnjem svetu sa našim dragim gošćama, idejnim tvorcima ovog dela i ovog projekta, kako one same kažu. Maja Maršićević, direktorka produkcija televizije Una. Kao što rekoh, ona je, da tako kažem, negde se ističe u ovoj knjizi, moram da napomenem, zato što ima jednu priču, a i ovo što sam upravo izgovorila jesu njene reči. I doktorka Maja Milosavljević, lekar, psihijatar na Institutu za mentalno zdravlje. Dobrodošle u Mamazijaniju. Hvala. Hvala, bolje vas našla. Moram evo na početku da vas pitam odakle ideja za ova sabrana dela. Ja sam ih tako nazvala jer meni to tako deluje. Kad sam krenula da čitam, ja sam nisam išla redom, moram da priznam, nego je bilo onako malo listam, pa vidim neku fotografiju, aha, neku da vidim, pa prepoznam neko ime. Ima dosta poznatih imena, tako odnosno je. Poznatih mama, da tako kažemo. Pa zapravo je to zbirka priča mama i baš kao što si pročitala taj uvodni deo, knjiga je posvećena svim mamama koje to jesu ili koje će postati mame i bavi se utehom mama u tom najosjetljivijem periodu. Ja, moja prijateljica i zajedno i radimo, Marijana Jordanov, i moja kuma Violeta Sremčević, smo zapravo potpisane kao idejni tvorci ove knjige, Mama sve u redu, utorak je u sredu, koja je zapravo deo jednog velikog projekta. Zato nam je i važan Institut za mentalno zdravlje i Maja, još jedna u celoj priči. A zapravo povod je bio moj ličan, jedna situacija u kojoj sam se ja našla kao mlada mama, doduše drugog deteta. I Marijana i ja smo tad radile na nekom projektu, ja sam izgubila jednostavno kontrolu nad svojim životom u tom momentu. Pomešala sam dane, otud i naslov. Ceo svet je mislio da je sreda, zapravo je bio utorak, jedino sam ja mislila drugačije. I ja sam se jednostavno, kako bih rekla, doživjela sam totalni krah svog života, svoje karijere. Mislila sam da jednostavno ne mogu to više da hendlujem, što bi rekli, i da to što sam postala mama, moram da biram ili da budem dobra mama, pošto sam navikla da budem vrlo dobra, precizna i uspešna u svom poslu. I Marijana, da bi me utešila, je ispričala jednu priču koja je zapravo i u ovoj knjizi, gde je pristala da se onako otvori i ogoli i ispriča mi svoju priču koja je mene nasmejala i utešila. I naredni dan kad smo pile kafu, zapravo smo rekle, zamisli koliko ima tih neispričanih priča, gde mi mame, jednostavno smo mi u krugu takvih mama, profesionalaca, svaka u svom poslu, to su najrazličitija zanimanja, doktorke, primarijusi, glumice, voditeljke, domaćice, koje jednostavno na svemu tome do tada su uspevale, ali onda se pojavi to malo žgepče i ono te totalno poremeti i ti zapravo posumnješ da li si dovoljno dobra. I onda smo shvatile kada bismo to malo više širile i pričale o tome, kako bi možda to bilo nekako zgodna podrška mamama. I onda naravno neki logičan sled je bio, to bi mogla da bude knjiga. Tako da je nastala knjiga. Za početak. Za početak, da. Eto. Da. Ono što je interesantno, na početku, rodila si se i ti mama. Niko, nijedna od nas, verujem, ne razmišlja o tome da smo se i mi tog dana u porodilištu rodile, da se rodila još jedna ja. Mm-hmm.
ali ono što mi se čini da nekako prožima sve priče jeste upravo taj naš, pa, porim na neki način da zadržimo i ovu koja je bila pre mame i ovu koja je sad posle porođaja i sa dolaskom deteta, kako da uspemo? Neke ne uspevaju, dosta im je teško i komplikovano, neke možda smatraju da više nije neophodno da budu to što su bile ranije, da je sad samo važno da budu mame, onda se i to mišljenje promeni u nekom trenutku detetovog odrastanja, pa onda kažu, ja ne znam, trebala sam ipak ovako ili trebala sam onako, mislim, u Mamazijani smo toliko puta ponovili da zaista ne postoji uputstvo, nažalost, kako se ponašati, ni u trudnoći, malta ne ono sve do detalja, a posebno ne nakon dolaska prvog deteta, ajde da se ovde sad negde ograničim na to, jer kasnije čini mi se opet je nešto drugačije. Jeste. I puno sad vrlo važnih stvari smo dotakli u jednoj... Samo vi sad pričamo, ćemo da slušamo. Zato što smo se dotakli prvo stvari koje se zove adaptacija, to je jedna od najvažnijih stvari za naše preživljavanje i naš uspešan život u kom god segmentu. Mogućnost da se adaptiramo na novo nastale uslove, a rođenje deteta prvog ili drugog, i ovo je super što je Maja rekla, to se desilo sa drugom trudnoćem, jer sam mislila kao je, prvo sam preživjela, sad više nema iznenađenja, a iznenađenja su u svakoj trudnoći i posle svakog porođaja moguća, pa čak i neminovna. A onda smo otvorili i temu ličnog izbora, u stvari. Svaka od nas ima pravo da bira da li će biti i dalje lider u svojoj karijeri, da li će biti lider u svojoj porodici, lider sa svojom bebom, ili će nekako napraviti neki novi, što je neminovno, neki novi modus života, zapravo u kome će biti pomalo od svega ili možda u nekoj fazi malo više mama, u sledećoj malo više profesionalac, ali neophodno nam je vreme, u stvari, a to se nekako zaboravi. Svi bi da to bude danas i odmah i da ja danas budem sve. A nekak je zapravo potrebno pustimo prođe vreme i da u tom vremenu se adaptiramo i da se preispitamo. I meni je to, na primjer, bilo jako zanimljivo kad sam nekada učila i čitala, i onda sam naišla na tu neku informaciju. Psiholozi tvrde da svaka odluka koju donesemo, na primjer danas, u skladu sa svim informacijama koje imamo, je tačna svega 66%. Odnosno, da kad pustimo da prođe 10 godina i osvrnemo se iza sebe, velika je verovatnoća, znači nekih 30% da nismo bili u pravu. Ali naprosto se kontekst menja, dobijamo nova saznanja, i mi se menjamo za 10 godina. Tako da to što sam ja odlučila, bit ću uspešna direktorka, ne znam, pevačica, lekar, šta god, ne znači da tu odluku nemam pravo da promenim onog momenta kada postanem i mama. I ne znači da neću biti uspešna, samo ću funkcionisati na jednom drugom nivou. Sve moguće i sve dozvoljeno. Lični izbori. Je li to upravo ova mama hobotnica, pošto Majo ti ispod svog imena, ako se ne varam, stoji mama hobotnica, nešto, to je ono da smo svuda, u glavi mi je bio onaj gif, ako znate, ima mama koja istovremeno kuva, nuna bebu, kuca na kompjuteru, priča telefonom, znači sa svih strana. Da, pa to nam je ima. I na naslovnici, vidiš. E, pa da, to je to. Super, zove da, ilustracije. To. Zapravo, kada smo skupljale priče, dali smo jedan obrazac koji su sve mame popunjavale, i one su imale mogućnost da same stave neki naziv, temu te svoje priče i da se potpišu kako žele. Meni je nekako bilo zanimljivo, tako sam sebe doživljavala, zaista, verovatno, mislim, ste same koliko puta nogom uradila nešto što neko radi rukom i tako dalje u tim trenucima. Tako da, to mama hobotnica i to žongliranje, da bi porodica funkcionisala kako treba, je nekako dobra asocijacija ako gledamo kroz neke životinjice. I sad svako sebe doživljava na neki način. Ja sebe tako doživljavam i u mom poslu, jer on je takav, jeli, tako, to je neka, da kažem, organizacija, produkcija, management. Jednostavno je multitasking konstantan, koji je neminovan kad si i majka. Tako da, eto, te dve stvari kad se spoje, zato sam ja sebi dala taj nadimak mama hobotnica. A i naslov priče, parola snađi se. To je to. Ja sam se vrlo pronašla. Pa da. Mislim, te priče sve zapravo nisu, one su jako pitke. I svako, evo sad, kako smo moju, na primer, nešto kao malo izanalizirale,
vidiš kakav sam ja naslov, na primjer, dala knjizi ili kako sam se potpisala, zapravo su tu neki elementi koje ja vučem iz mog posla i moja priča je zapravo neka ni strašna, nije to nije bilo ništa dramatično, nego jedna situacija koja mama jedna, na primjer, rešava na neki način. E, tako su, svaka priča je različita i svaka mama ispričala neku svoju situaciju svojim jezikom. Mislim da je to isto lepo u knjizi i čini je pitkom, jer se svi onda prepoznajemo. Mi se prepoznajemo i u toj rečenici rodila si se i ti mama, zapravo imam utisak da sam ja kod sebe mamu prvi put osvestila na totalno drugi način kad sam dobila drugo dete, što je bilo žensko dete u mom slučaju. I onda sam drugačije videla i moju majku i odnos sa mojom majkom i njen odnos sa mojim decom, tako da ja lično, a i Marijana i Violeta smo tragale kako onda svim time mamama da pomognemo mi zapravo, pošto je ovo jedna, da kažem, lako štivo koje može da te nasmeje, može da ti pročita da. I drug, drugarica, dok ti poviješ bebu ili već nešto radiš. Ja sam sa decom čitala nekoliko priča i njima je bilo zabavno. I zapravo smo shvatile da nam nedostaje suština, da bi to postao neki ozbiljniji projekat. I onda smo se dotakle postporođajne depresije kao tabu teme u našem društvu i u društvu generalno, i ishvatile da je to delić koji nedostaje, da ovo postane zaista važno. Nekako je ovo trenutak u našem društvu, desila se knjiga pre 20 dana, zahvaljujući Vulkanu i brendu Pampers, ali ceo njen sad život nadalje i taj projekat je jako važan zahvaljujući Maji i zahvaljujući Institutu za mentalno zdravlje, zato što će novac od prodaje knjiga, jedna trećina, to će Maja detaljnije da objasni, ići na edukaciju medicinskih radnika cele Srbije. Mi možemo sad da pročitamo šta to znači, taj famozni baby blues ili bilo koje neko stanje koje ti se desi u tom momentu kada te sve snađe, jer nekako svi ti pričaju šta radiš u drugom stanju, šta se onda dešava u bolnici i onda šta sad. Ali neka stručna pomoć, ozbiljnija, mora da ide kroz instituciju i mora da ide kroz stručne ljude. I bilo bi dobro da postoji u porodilištima. Mislim, ja sam i kao novinar pisala o tome više puta. Kažimo. To se sad nadovezuje na ovu priču. To ja stalno forsiram da smo između ovog šta u trudnoći pa šta na porođaju napravili jedan gap, jednu rupu i onda smo nastavili kako biti dobar roditelj. A šta će ta mama i taj tata umeđu vremenu, pa izvinite, to ne znamo. I meni kad su me prvi put kontaktirale i kad smo se srele, uopšte nisam ni znala ništa o projektu, mislim o knjizi uopšte, kad su mi ispričala, nisu mi dale da čitam pre... Nisu. Niko nije čitao. Nisam. Samo mi je ovako dato da pogledam neku priču, ja sam to ovako iščitala na brzinu i oduševila se zapravo nekako iz pozicije ovog kabineta za perinatalnu i reproduktivnu psihijatriju u kojem radim već 12 godina i koji postoji 12 godina u Beogradu, jedini na Balkanu je bio, ovo sad su u Hrvatskoj otvorili, znači nijedna zemlja u okruženju nema nikoga ko se bavi tim vulnerabilnim periodom za jednu ženu. Mi uvek smo pozvani da o tome pričamo kad je neki spektakl, kad je neko čudo i neka obično negativna informacija, neka negativna vest. E onda doktorka objasnite kako se to desilo. Ali retko nas neko zove da pričamo unapred, retko nas neko zove da pričamo o mentalnom zdravlju, mi uglavnom pričamo o mentalnim poremećajima. I meni je ovo bilo sjajno zato što sam videla u stvari jedan rad na nečemu što nama jako nedostaje, a to je zdravlje. To je ono da objasnimo tim ženama kad se porode da svašta može tu da se desi i da to u tom momentu može da deluje i stresno i teško i traumatično, da posle 6 mjeseci ili 6 godina kad se osvrnu će se slatko smejati tim nekim svojim iskustvima i da nekako napravimo razliku između onoga što je normalno, što se dešava posle porođaja većini žena i onoga kada je zaista problem i kada je zaista, da kažem, patologija i kada je potrebno potražiti stručnu pomoć. I nama ispred instituta je to mnogo važno,
da zapravo ljudi polako počnu da se rasplašuju. Jer nekako od postporođajne depresije je napravljen s jedne strane tabu, a s druge strane ozbiljan poremeć u kome, hej, žena može da ubije dete i to je ozbiljna stvar. I sad ti posumnje da imaš taj poremećaj i posumnje šta sve možeš da uradiš, pa ti ćeš samo uplašiti. A između ta dva ekstrema ima puno, puno stanja i situacija u kojima ima puno prostora da s tim ženama pomogne. Ima priča u knjizi koju je napisala doktorka. I upravo se bavi posporođajnom depresijom i onda ona negde pred kraj kaže koliko je njoj sad negde i značilo, naravno ne kaže da je to dobro što je prošla kroz ceo taj period, ali opet ima to lično iskustvo i kada razgovara sa pacijentkinjama može da im priđe na drugačiji način. Sad, ovo o čemu si pričala jeste upravo da svi mi slušamo o tome, svi mi negde znamo, prošli smo ovakva i onakva stanja, ali kao baš sad da budem ono, depresivna ili da ubijem sobstveno dete, mislim, kome to može da se desi nego nekom ko stvarno ima poremeće. Međutim, kad se vratimo, evo ja sam ovde već dojadila ljudima, par puta sam pominjala, nakon prvog porođaja sa sinom, ja sam se vratila kući, sela i krenula, ono, briznula u plač, to kažu, i sad plačem, ne znam zašto plačem, ja samo plačem, jer ja sam potpuno nesnađena, šta ću ja sad sa ovim malim čovekom da radim, iako je tu i mama i pomoć i svi, ali nema veze, tu ja vidim samo njega i sebe. I zaista je bilo, i ja verujem da je svako imao neko svoje iskustvo, možda nije previše dramatično, možda ne zahteva uvek stručnu pomoć, ali ono što mene sad jeste, ali ono što mene zanima, verujem i ljude koji nas prate, kako da znam da mi treba stručna pomoć? Gde je taj limit, ta granica koja se možda pređe i da ja kažem aha, sad bi trebao, s obzirom da nažalost nemamo sistemski organizovano, kao što rekoh, eto, u svakom porodilištu da se sa svakom mamom popriča, da se vidi, da se napravi možda neka procena, ne znam kako bi to... Informisani, ja iskoristit ću priliku da kažem, u porodilištima Srbije od 1. oktobra se na izlasku iz porodilišta deli brošura o mentalnom zdravlju. Za tu brošuru sam čula, da. Mentalno zdravlje, to smo radili mi iz kabineta i to je nešto što je jedan od koraka kako da izađemo iz, da kažem, teške psihijatrije i da priđemo ženama na jedan način da razumeju da smo tu i da stvarno hoćemo da pomognemo i da nije svako za lekovi, da nije svako za bolnicu i da nisu to jako teška stanja. Postporođajno tugovanje ili taj baby blues ili nešto što mi je zaličilo na ovo kad si govorila je nešto što skoro 90 žena, 85-90% žena doživi posle porođaja. I da, dešava se tugovanje, traje kratko, traje obično par dana, dešava se obično u te prve dve nedelje posle porođaja. Puno faktora ima koji u tome učestvuju. Promene se hormoni. Nama se nakon porođaja potpuno hormonalni status menja. A ono što žene uglavnom ne znaju, svi pričaju koje promene se hormoni, ali retko ko zna da treba skoro dve godine da se ti hormoni vrate na nivo pre trudnoće. To je proces, to traje. Zato je stalno pričamo o tom vremenu. Ne može to od danas do sutra da se završi. To traje. Tako da... Svi, izvini, razmišljaju o tome kad će, ne znam, da se vrati, ne znam, stomačni mišići, kad ću moći opet da treniram, kad mogu da se vratim na posao, kad mogu, niko ne razmišlja o hormonima. Ako je sad posljedna priča, jedne smo baš skoro diskutovali, jedne narcistične zapravo populacije koja ima potrebu za divljenjem i kućeš bolje nego društvene mreže i ja 3 dana posle porođaja, bože moj, zategnuta, kuća sređena, beba spava 8 sati, budi se, ne mislim, da, ali to nije realno. Da, izvini samo, a zašto je još? Mi kao sad fizički izgled, ali ja se sećam, moj problem je bio nedostatak fokusa, ali ne sad za tu svakodnevnicu sa bebom, nego kako sad je ne mogu, taman je zaspala, sad bi ja časkom da otvorim Excel brzo i kaže meni patronažna sestra, pa da, zato što sada ne treba da budete to, sad ste mama. Sve u redu, znači ja sam se osjećala da sam glupa, ali već 6 meseci kad će meni da se vrati. Dešava se taj čuveni brain fog, dešava se ta jedna zamagljenost, teškoće pri koncentraciji, nemogućnost da doneseš odluku, nekako nisi baš ti. Promeni se malo ličnost u tom periodu. I sad postoji neka biologija, kaže, amigdale su drugačije, neki ti delovi koji su odgovorni za naše emotivno reagovanje. Postoji zaista i biološke osnove svega toga. Nije to samo, tako si umislila, nego ne, to je zaista priroda tako uredila. Da, to je ono što medicina može lepo da objasni, da razloži. Ali ovo što sam pominjala za telo jeste da vrlo često mame posle porođaja
pričaju kao da mi se vrati moje, moje telo, recimo ono, u trudnoći su opet hormoni podivljaju, pa treba izneti trudnoću, poroditi se, sad kad sve to prođe, ja i sad je, ne znam, mleko, pa je ovo, pa je ono, i sad neki nemaju problem s tim, neke, neke imaju, ali hoću da kažem, vrlo retko se pominje ovaj aspekt i onda mi se čini da, da ima žena koja se i plaše možda da govore o tome, pa potiskuju, pa ćute, pa proći će, ajde, nije to, pa neću sad da ispadnem luda, pa ja sam mama, pa ovo je moje dete. I ovaj, upravo zato što i dalje donekle tabuisana ta tema. Nije, nama nije bilo lako da, na primjer, skupimo priče. I nekako sve tri smo u tom poslu, Marijana i Violeta su... da kažem, stručnjaci marketinga, eto, ja sam u ovom našem entertainment biznisu, i naša logika je bila da je važno da imamo i neke poznate mame, zato što nekako, kada gledaš ta poznata lica koja su lepa i vrlo brzo posle trudnoće je njima sve nekako skockano i kako treba, ne očekuješ da je njima zapravo nešto pošlo po zlu, što se kaže. I onda su nam one bile dobri primeri da i one imaju iste probleme. I stvarno beskrajno hvala, mislim, tu je Ivana Zarić, Vesna Dedić, Zoe Kida koja je bila i tvoj gost, Milica Glogovac. Bila i Vesna i Milica je bila. Ali Zoe je ukazala na knjigu, to moram da priznam i da joj se zahvalim ovom priliku. Tako je, i ja je pozdravljam. Zapravo ona je nešto nedelju dana posle promocije knjige je bila tvoja gošća. Lepo se namestilo. I mnogi druge važne mame koje su nam isto puno pomogle svojim pričama, ali eto i doktorka Aleksandra, njena priča koju si spomenula, njena priča je jedina priča o postporođajnoj depresiji. Ona tada nije bila psihijatar, još uvek ona je bila, da li na početku... Jeste, na početku specijalizacije. Tako je, nešto koliko mi je objasnila, ali je to dokaz koliko je to teško prepoznati. Kada i doktora prevari, što se kaže, jel? Jeste. I ne znam da li je to možda okolina, da li su to suprug, mama, prijateljica. Znate, a dešavalo vam se da zoveš mamu na kafu, ona ima malu decu i ne može da nađe vreme. Znači, moraš da insistiraš, po mom mišljenju, ako treba, idi kod nje sa tom kafom. Ja sam, na primjer, imala stvarno takvu pomoć od svoje okoline, iako mi se drugo dete desilo u COVID-u. Meni je moja jako, jako draga osoba donosila kafu, kucne na vrata, ostavi mi ružu. Nije bila mama, a mlada devojka u pitanju. Znači, to su stvari koje te... Da, ja sam pričala skoro isto o tome kako, na primjer, u Americi jedna pacijentkinja mi je to prenela kao iskustvo, pošto su tamo uglavnom svi odvojeni od svojih primarnih porodica, babe i dede su daleko. Oni se, na primjer, organizuju, naprave grupu, nebitno, Google, Viber, šta god, i sad cijela ta ekipa funkcioniše tako što kad se neko porodi, prvih mesec dana, obavezno, nekad i duže, ako je procena, svaki dan je neko zadužen da im spremi obrok. Po principu, oni imaju između sebe grupu, znači ti ljudi koji imaju bebu uopšte nisu uključeni u celu priču, zvone na vrata i ostave hranu. I odu. I ništa se drugo ne očekuje. To je podrška. To je ono o čemu bih ja voljela da mi mnogo više pričamo. Kako na jednom ljudskom nivou da pomognemo jedni drugima. Da ne čekamo da dođe do stanja depresije ili do nekog kliničkog stanja gde treba i stručna pomoć. Kako rasteretiti? Pa uđeš dok pijete kafu, uzmi bre peglu, pa malo popeglaj, pa malo pospremi. Budemo aktivni, da budemo svesni da je pomoć potrebna. Nije okej, okay, mislim, ja kao lekar, kad me zatvoriš u kuću i daš mi peglu, krpu i malu bebu, pa ne mogu se, to nije moje prirodno okruženje. U tom trenutku, ja ću se kroz vreme adaptirati i navići, i snaći, i organizovati. To će možda za 15 dana meni biti rutinska stvar. Ali u momentu kad vidiš da mi je teško, pomozi mi. I mislim da ova knjiga ima zapravo tu svoj prolaz i svoj prostor. Da, tu se ne pomaže samo isključivo mami, već celoj porodici. Mislim, jer ako mama, što bi rekli, otkaže, onda... Ili, suprotno, ako je mama nasmejana i srećna, upravo to. Sve je okej. Okay. Da, imamo to i Tomislav Kuljiš bio je davno u emisiji, eto, nadam se, doći će ponovo, pa je on započeo s tim da...
Važno je da je mama dobro. Kad je mama dobro, onda će biti i dobra mama. Ali okej, i da mama nije dobro. Ja ne volim, mislim, ne ulazim, ali to je samo onako vrh. Da, da, da. Ali okej, da mama i nije dobro. Danas, pola sata, sat, tri dana. I to je sasvim okej. Pa niko od nas nije uvek dobro. Da, to je, mislim, bilo u kontekstu više ono, jesi ti dobra mama, jel dobra mama, kakva je mama, pa dobro, ajde malo da mislimo o mami, kako je mami, a ne samo da li je dobra kao mama, eto, u toj ulozi, da tako da, nazovem mame. Da, to je to mame, što pričamo, da nije nego, samo roditeljstvo tema, nego je pre dobrog roditeljstva dobra mama tema, u stvari. Ali ta dobra mama može da ima i loše misli, i loš dan, i da bude neraspoložena, i da plače, i da bude svadljiva, i to je sve okej. Dok ne traje predugo. Znači, ako to traje dve nedelje, na primjer, ili mjesec dana, nije okej. Ako ta mama ne može više da funkcioniše, ne može da zbrine bebu, ne može da zbrine sebe, ne može da se istušira, ne može da spremi ručak, e onda palimo alarm. Onda smo već u zoni kada treba razmišljati o stručnoj pomoći. Da, i najvažnije je da, da se oslobodi, da ona sama može da negde to osvesti i da može da razgovara da li sa suprugom, partnerom ili sa prijateljicom. Najvažnije ili da to bude neka da ne drži u sebi. Meni kad dođu pacijentke, njih uvek propitam, ili imate s kime da pričate o tome? I verujte mi da puno njih ima koji kažu ne, nemam sa kime da razgovaram. Sramota me je od svekrve, muž nema razumevanja, radi, on dođe uveče umoran, igra se s bebom, legne, ja nemam kome da. Drugarice su u svojim pričama ili nemaju decu ili ne razume. I vrlo često mi se zaista u poslu desi da žena nema kome da kaže. Ili postoji i ona, ona stavka, imaju konkretne probleme. Tako, ja sam to više puta čula, imaju ozbiljne probleme. Tako. A ti uopšte nisi svestan koliko taj problem tako može da postane tako ozbiljan i da je svakome ono što tako se kaže, svakome je svoje najveće i najteže. I onda kao bolje da ćutim. Pa tu je prostor gde ti sebe zapravo oštetiš na taj način. Ti sebe, ja mislim, nekako ipak pod uticajem svega što si ti rekla, uvlačiš u to, jer kao, Bože, dobila sam bebu, nisam ja sada lansirana na drugu planetu i prvi put sam na njoj i ne mogu da se snađem. Toliko njih je to uspelo. Zašto je još veliki problem? Društvene mreže. Meni su bile problem. Sećam se, ono, kao neke žene koje ni ne znam, ali non stop kao njen muž izvodi dete pet puta dnevno, čoveče. Svaki put tata s kolicima, ne znam, na Kalemegdanu, na tašu, i ko čekaj. I onda počneš da računaš, jel moj muž izveo dete? Znaš, to su ti, koliko god misliš da ne utiče to na tebe. Malo ti prođe onako misao kroz glavu i navede. Mi se stalno upoređujemo jedni sa drugima, to. Nažalost, ali, da. Ali je okej upoređivati se, i okej je ukrasti dobre primere. Opet, evo je moj primer od preko, je ovakva stavka. Mama brine za input, tata brine za output. Što znači, mama mora da spava kvalitetno, koliko je moguće sa bebom, da se kvalitetno hrani, da bi mogla da doji dete, da bi mogla kvalitetno da hrani svoje dete, da brine. Tata može da menja pelene, može da ode u nabavku po te pelene, može da kupi kremu, može da opere guzu kad se bebu kaki. Znači, njegov deo je output. I eto je jedna sjajna organizacija. I ne moramo uopšte da, hajde, okej, gledamo, ali ajde i da krademo ono što je dobro. Da se ne fokusiramo na ono samo što nam smeta, nego ima puno primjera gde zaista svašta može da se nauči. Vrlo je važno i da se dogovori mama i tata. Jest. Postoje primjeri gde ili bude onako na rečima, da, da, važi, ja ću to, ti ćeš to, i onda kao, šta smo se ono dogovorili? Tate. Ja moram da pohvalim tate. Ne, naravno, ne kažem za sve tate, ni za sve mame. Ali mislim da se to jako menja kroz godine koje su sada iza nas, i mislim da su tate jako uključene sada. Ne svi, naravno, ne mogu da generalizujem, ali mislim da ima puno tata koji su potpuno sjajni i kao partneri nakon porođaja i koji su sjajni kao očevi. Kako ne? Pa i tu, korisni, sjajni u smislu korisni. I tu mi možemo na njih da utičemo u tim strahovima, kako držiš bebu, da li je dobra glavica. Zamisli sad, ako si ti nesnađena u toj situaciji, kako je njemu? To da je ipak raslo u tebi, a njemu je tek, tek, da kažem, na neki način strano telo. Znači, on sigurno ima veće strahove nego mama. Treba im podrška. I fenomenološki sad znamo da postoji ta postporođajna depresija kod očeva, koja se takođe dijagnostikuje češće ako i partnerka ima depresiju, češće ako je tata ranije imao probleme psihičkog zdravlja, ali postoji. A koji su najčešći problemi sa kojima dolaze kod tebe, recimo?
I koliko vremena prođe, na primjer, od porođaja da se mama javi? Da li je to nešto u prva tri meseca, šest, ili čekaju najčešće da prođe duže? Najčešće depresija, ako je klinička depresija, počinje u prvih tri meseca, otprilike posle porođaja. Najčešće u tom periodu. Pitanje je koliko će brzo doći do nas, vrlo zanimljivo, zato što zavisi od mnogo faktora i od njihovog stepena. Brže nam dođu žene koje su ranije imale psihičke probleme, jer one nemaju problem da odu kod psihijatra. One već znaju da to nije ništa strašno i da će im se tamo pomoći i one dođu. One kojima se to prvi put dešava nakon porođaja, se teže odluče, baš nije to tako strašno, proći će, izdržat ću, ćute, trpe. Nekako više im vremena treba. I ja stalno pričam da se postporođajna depresija sjajno leči. Jako imamo efikasne metode i psihoterapije i socioterapije i lekove kada su potrebni. Ako je potrebno i bolničko lečenje, pa i to. Ali su to kratka bolnička lečenja od 7 do 10 dana, da se brzo uvedu lekovi, da se ta žena isprati. Mi zaista gledamo da se mama što pre vrati bebi, zapravo. Ali da mama bude bolja verzija sebe. Tako da, to koliko, na primjer, unutrašnjost, ljudi koji su van Beograda, više im vremena treba da dođu, naprosto. Ali s druge strane, neki i lakše dođu zato što se ne zna, izađu iz svog mesta, ne zna niko da je bio psihijatra, dođe jedan dan u Beograd, završi šta treba i vrati se. Različito je, nema nekog pravila. A koliko ima krivice kod mame? To mi je čak bila jedna onako tema čitave emisije, ali negde mi se čini i da sam primetila to onako sporadično i u pojedinim pričama, a opet su zabašurene, kamuflirane humorom. Ima dosta humora, kao što rekao, eto, ja sam neke priče i sa decom čitao, pa smo se smejali, pa smo se negde i pronašli. I čini mi se da mame vrlo često onako pokušavaju da skrajnu problem time što će eto, i da nasmeju i da se one osmehnu i da naprave neku šalu, ali to opet negde ostaje i evo ja kao zaposlena mama i vi isto tako, osjećamo krivicu ne samo kad su bebe, nego eto i dok rastu i kad su tinejdžeri. Ovo, da, koliko god da pričaju ljudi oko nas, pa dobro, ti imaš svoj posao, pa oni su okej, pa sve je u redu. Opet negde, jao, i trebalo je ipak da, ne znam, ostanem ovo, trebalo je da uradim sa njim ili sa njom ono, zašto nisam, ajde sledeći put ću drugačije. To je dobrim delom, još uvek ja verujem, ovde stvar kulture, nekako našeg vaspitanja, odgajanja. Naše su mame ili naše bake su uglavnom bile kod kuće sa decom, bake moja, na primjer, da. Bile su kod kuće, brinule o deci i sad taj neki model koji se zapravo menja, jer se mi usklađujemo s jednim savremenim vremenom u kome se nalazimo, nama ostavlja prostor za lične nesigurnosti. Iz tih nesigurnosti kreće i krivica. S druge strane, krivica jeste jedan od simptoma postporođajne depresije. Hej, nisam dovoljno dobra, ovo radim pogrešno, beba pati zato što sam ja neraspoložena, ja nisam majka kakva je moja bila, ja bih želela da, ja sam zamišljala drugačije roditeljstvo. Puno je tu prostora jer roditeljstvo jeste jedna nova životna uloga na koju opet treba se adaptirati i privići i snaći i naći model roditeljstva koji će meni odgovarati. Super su sve škole pozitivnog roditeljstva, ali ukradite i svake onaj deo koji je vašoj ličnosti blizak. Ne možemo svi po istom modelu biti roditelji. Ali ako se razlikujemo, to ne znači da sam ja bolji ili gori, nego da smo različiti. Možda smo podjednako dobri. A ljudi u svemu tome ostave neki prostor za krivicu. Znate, dete ne sme da vas vidi na mrgođinu. Bebi uvek morate da prilazite sa osmehom. Malom detetu morate, pa gde to postoji? Ja zastupam ipak jednu drugu stranu, a to je da dete mora od malena polako kroz svoje odrastanje da se priprema za život i da uči osjećanja, da uči da je mama ponekad tužna, da je mama ponekad ljuta, da to će vam pričati dečiji psihijatri mnogo i psiholozi mnogo detaljnije, ali ja sad iz pozicije mame moram mami da dozvolim da bude i ljuta i tužna. Ja sam zato i malo pre ono mama mora da bude prirodna, da ispolji svoje osjećanje, jer će tako i njeno dete naučiti da ispolji. Ako ga ne naučimo kako će da ispolji bes, ono će sutra udarati, razbijati, jer ne zna šta da radi sa besom. A kako da ga nauči tako je mama jedna nasmejana, fina žena koja je uvek dobra? Nije realno. Tako da krivice sad ima u svim tim prostorima i u svim tim zahtevima od mame da bude uvek dobra, uvek nasmejana, da je to najlepša stvar koja je se dogodila. Da, jeste, ali ja i dalje vam pravo budem tužna.
Da te upravo što je Maja pominjala društvene mreže, mislim neću sad da idem protiv društvenih mreža, svi mi smo tamo prisutni na ovaj ili onaj način, u manjoj ili većoj meri, ali ima dosta tih momenata gde pojedinih ljudi koji su uvek nekako i izvuku onako najpozitivnije i uvek su raspoloženi i nasmejani i prosto onda ali nam se nekad čini kao pa kako sa što ja ne mogu ličnost. Ovako ga neko skrole kaže pa da. Da, da, da. A sledeći će da stane i da kaže kako ja ovo ne mogu, hoću ja da budem ovako. To je sad deo nas, nisu krive ni društvene mreže. Naravno, naravno. Mislim, jedino što se to sad potencira, eto ranije toga nije bilo, pa opet se vraćam na ovo. Eto, i ti si pominjala kad si se rodila kao mama, drugačije si gledala i svoju mamu, možda i baku, eto ti pominjali smo i naše bake, koliko je bilo eto komplikovano biti mama nekad i sad, pa se možda mi upoređujemo sa njima, kako je ona to mogla, ne znam, eto moja baka imala četvoro dece, radila, bila u kući, domaćica. Ja se sećam iz perioda detinjstva da je uvek bila u nekom poslu, a nije imala posao van kuće, ali je non stop bila zauzeta i ono ustajanje u ne znam, 5-6 ujutru, leže se u 10-11, a mi smo sad imamo sve to plus život izvan kuće. I kako da nemate krivicu? Pa ne može. Ja, na primjer, u mom slučaju, iako sam dete razvedenih roditelja, imala sam super srećno detinjstvo i moj tata je baš bio, po knjizi pravila, znači to mama mora da se odmara, on kupa bebu, seče nokte, sve radi, i nekako, ali mi je mama zapravo bila, posle verovatno, ne znam, razvod i tako dalje, ta neka figura super mame. Međutim, ti gledaš, ja mislim da ti otkriveš svoje pukotine kroz svoje novorođenje kao majka u odnosima i tu što ti kažeš imaš prostor i za krivicu i tako dalje. I zato mi je bilo važno da nas, na primjer, dobro svi razumeju, jer mi ovom knjigom možemo sad u odnosu na naše mogućnosti i promociju nje da dižemo svest ovako, evo, i kroz ovu tvoju emisiju, ali je mnogo važnije. Mislim, sve je isto važno, ne znam što je važnije, ovo vaše delovanje na celu Srbiju, kako bih rekla, da se ne centralizuje stvar samo u Beogradu, nego da se prođe i do ovih ruralnih sredina. Ja sam možda, ne znam, beogradsko dete i kažem vam, imala sam te stvarno vrlo normalne primere. Moja majka kad je videla ovu knjigu je imala komentar, sine, mi u to vreme, a znači to je jedna vrlo moderna žena koja... Evo, ne vidim ja, promenilo se, ali ne nešto baš drastično. Ona kaže, mi u to vreme nismo znali za postojanje postporođajne depresije. Znači, mora o tome da se priča, tako definitivno. Tako nije znala ni da prepozna šta joj je bilo. Je. Upravo, da. Tako da mi kao Maja, Marijana i Violeta sa našim nekim alatima možemo o tome da pričamo i da dižemo svest, ali nam je jako važna pomoć vaša, Maja. Jeste, jer u celoj priči prevencije nastanka poremećaja jedna od osnovnih stvari je edukacija. I ta edukacija je sad jedan širok termin. Edukacija mama budućih, znači trudnica, pa edukacija u porodilištu, pa edukacija i u tom periodu, evo ovo je super način da se žene edukuju. Ali imamo prostore i za edukaciju onih koji rade sa ženama, što ne smemo da zaboravimo. Jer ja forsiram tu priču podrške, jeste podrška partner, jeste sve krve, jeste sve, ali suštinska podrška kad si u porodilištu ti je zdravstveni radnik. Yes. Tebi babice ili lekar koji su pored tebe su sve što u tom trenutku možeš da dobiješ od podrške. Da li je partner prisutan ili nije? Da, meni se činilo da mi život zavisi od njih i bebini moj. Pa i zavisi. Ono, gde su, kad se vraća, Zavisi. E sad, ta priča, dešavalo se što se dešavalo, neke ružne teme da sad se ne vraćamo, pa se malo forsirala ta priča kao da partner bude na porođaju, on je podrška. To je opet lična stvar. Jasne. Nije svaki partner podrška i nije svaka žena ličnost koju treba podrška od partnera. Meni lično bi smetao na porođaju. Da, meni bi smetao. Ali sad opet imate prostora za krivicu. Znate, ako svi pričaju, ali treba svuda, pa samo da je partner uz ženu... Pa... onda se ja možda bih mogla i da se osjećam loše zato što ne želim, a moj partner je savršen, mislim, mi zaista imamo dobar odnos, ali meni u tom trenutku nije neophodan. Neophodni su mi oni koje ja gledam kao bogove, kao što si rekla, od kojih mi život zavisi. I
mi smo sad osmislili ovako zajedno da nekako ovo produbimo, da damo jedan drugi smisao zapravo da mi iz kabineta pružimo edukaciju kolegama koji rade sa porodiljama, patronažnim sestrama, pedijatrima, ginekolozima, svim onima lekarima opšte prakse koji su u tom prvom kontaktu sa porodiljom, da ih naučimo da oni razlikuju šta je zdravo i normalno, šta je patologija, da ih naučimo kako da reaguju kad prepoznaju patologiju, da ih naučimo gde te žene da usmere, kako oni da im pomognu. Mi to radimo iz instituta već godinama, ali nekako nismo uspeli da obuhvatimo celu Srbiju i mi smo videli prostor, eto, da bi ovo možda bila jedna dobra saradnja u stvari, da ova knjiga dobije još jednu, onda prerastu jedan projekat i da dobije jednu drugu težinu. Da, da, nekako se uvek zaboravi ostatak Srbije, sve se fokusira na Beograd ili ako je neki projekat u Vojvodini, tu je Novi Sad. Opet ne znamo ni šta se dešava na jugu, eto u Nišu i okolini, a zaista toliko je mesta, malih mesta, sela, varošica, što bi rekli, gde ima, mislim... Nacionalna strategija pri Ministarstvu zdravlja jeste za, od 2019. do 2026. jeste predvidela otvaranje nova dva centra, to su Niš i Novi Sad, za perinatalnu psihijatriju. Mi to još uvijek nismo uspeli da realizujemo, ali nekako mislimo mi na jednom širem nivou, samo što neke stvari su u procesu i traže vreme. Da, dobro, važno je da znaju kome mogu da se jave, pa eto, i ako treba da putuju, da dođu, ako je neophodno, zašto da ne. Ono što mi je isto interesantno, dobro, to sam na neki način već i pomenula, jeste da su, da je većina mama, ako ne i sve, kao što rekao, nisam sve priče detaljno pročitala, su uglavnom su zaposlene, znači imaju neki posao. I sad, pominje se i na početku, tvoj posao, tvoja sigurna baza. Negde mi smo pre porođaja većina žena, pre trudnoće u stvari već radi, i jeste istina da nekako taj posao, poslovno okruženje, kolektiv je maltene kao druga kuća, kao druga porodica. Međutim, negde čini mi se da eto možemo da damo mamama izbor i slobodu da se iz te strane ne osjećaju krivima ako možda ne žele da se vrate na posao. Jer, recimo, eto, ja zaista znam žene koje su imale onako uspešne, dobre karijere, ali kad su postale majke, napravile su ili dužu pauzu ili se ta pauza nekako prolongirala i traje, evo, deca su već velika, nisu imale potrebe da rade s finansijske strane i nekako su se ušuškali u to. To je jedan trend u Evropi, a i u Americi. Izvinjavam se, samo hoću da kažem da i one nekad u društvu se osete nekako potcenjeno i možda čak i diskriminisano, jer eto, kao ne rade i onda su svi ono u zonu, pa dobro, ti si kod kuće, ti si sa decom, tebe baš briga. Ali, izvini, to što si rekla, zašto je važno ove naše priče, kažeš sve su mame zaposlene, suština je što su te priče napisale mame koje su zvanično, dokazano, uspešni profesionalci, a beba im je došla glava. Da tako kažem. U tom smislu si ovo zato sam se ja pronašla ovaj. Tako je, jer kao mogu da se nosim sa mnogo većim problemima i da zavladam tim poslom i tamo se osjećam sigurno, a onda sam doživala neuspeh u toj nekoj situaciji koja je prirodna. E, to je, zato smo odabrali mame koje su... A nismo navikle na neuspeh, mislim, mnoge nisu se još suočavale sa tim. Eto, kažem, mislim, pronašla sam se ja, pronaći će se mnoge, gde sam dolazila do toga da kao razmišljam, koju bi ja mogla situaciju da izdvojim, i onda mi tako padaju na pamet razne neke, ali dosta toga nažalost se i zaboravi iz onog ranog perioda. Moje su deca već, eto, stariji tinejdžer, mlađe, ali nisu više toliko mali, ali na primer ima dosta primera sa zdravljem deteta, pa sa korišćenjem onog, ne znam šta je bilo, ja mislim da je Kristina pisala to, da li za inhalacija, pa je onda bilo noskopa, to znači, to su traume. Ja, meni su to neke od najvećih trauma, kao i preslačenje na javnom mestu. To je tvoja priča sa pelenom, eto, samo moram kao kratku digresiju da ubacim komični deo. Jeste, ali pogotovo zašto je isto zanimljivo, nekako, aj što se zaboravi, nego sad kad gledaš, to je stvarno, ti čak bude i smešno, ali to je super, to znači da smo mi sad okej ako o tome možemo da pričamo, jel? Pa to je to vreme koje je neophodno da protekne da bi na neke stvari mogli da se nasmejemo. Yes, a u tom trenutku ti je srušio se. Ali znači, zato znači jako da se deli ta informacija, da se priča, pa ja koja se bavim time profesionalno,
sam pre dva dana zvala svoju drugaricu koja ima blizance mesec dana mlađe, pitala li ovi tvoji spavaju. Mislim, naprosto mi treba neko još da mi kaže, ej, ne spavaju, ne znam šta ću s njima. Tako je. To nema veze, a ja se bavim ovime i u ovome sam 24 sata. Naprosto mi smo ljudi, pre nego što smo profesionalci, svako od nas je čovek. Mi smo ranjivi, krhki i mi se nekada samo svojom profesijom i branimo i gradimo neke statuse koji su krhki ako dođemo do baze, a to je ljudskost. Da, ali na neki način i ta deca porastu, odrastu, onda opet ostajemo mi, mislim opet kao... Sa partnerima, okej. Okay. Ali hoću da kažem, neki ostanu, neki ne ostanu sad, kako se kome ovaj zalomi, ali svakako mislim da ako je žena u stanju da iznese, eto, i da ovaj, nastavi sa karijerom i sa svojim poslom, kad god to bilo, znači ne mora ono da prođe sad godinu dana i sad moram da se vratim, ukoliko ne mora, ali negde da zadrži taj deo svog identiteta, taj deo koji je važan. To sam malo pokrenula kao zasebnu priču. Mi u Srbiji još uvek imamo 12 meseci tog odsustva posle porođaja, što je retkost, ja ne znam, u svetu da baš neko toliko odsustuje. I to da ipak ženi sad baš dosta vremena i za adaptacije i za razmišljanje i premišljanje da li će upravo da se vraća u posao, neke skrate to vreme. Moje drugarice, neke su, kad su bebe imale 3-4 meseca, naprosto želele da se vrate. Neke su, ajde da kažem, bile uslovljene svojim vrstom posla, da moraju da budu prisutne. To je sve okej. Zaista dolazi trend sa zapada da veliki broj žena, ali to su sad već neke druge ekonomske teme, zašto je isplativije dati otkaz i čuvati svoje dete nego plaćati dve babysitterke koje ne možeš da platiš, a ti nisi u svoju decu. To su sad neke ekonomske teme po meni, koje ne idu iz biti mame, nego idu iz nekih životnih uslova. Dolazi taj trend i ovde. Da li taj trend, taj moment će se odraziti na neke druge stvari, ali o tome ćemo o tom potom. Biti da. Lični izbor. Najvažnije je da svako od nas ima lični izbor. Sad sam htjela da kažem, zato što zapravo, evo ja na primjer sam u mom slučaju baš radila sve vreme u obe trudnoće do kraja, znači do 9. meseca. Ne početka, radila malo iz porodilišta, a otišla na prvo snimanje sa sinom koji nije imao je nepuna 2 meseca. I moja logika je tada bila, a imala sam super podršku i svih, i mog supruga i mojih roditelja, ali moja logika bila da je samo važno da nas dvoje budemo zajedno i ako je meni super da tada radim to, onda će njemu biti super. I sve je to bilo uspešno. Sa drugim detetom sam, na primjer, imala neke slične situacije, ali drugačije poglede, i bio je taj COVID. I, na primjer, treće dete, gde ti čak možeš i da dobiješ neke veće dane odsustva, ja imam utisak da bi možda tek sa trećim detetom do daske uživala koliko zapravo te svako dete promeni i svako je drugačije i da li si ti tu sa svakim. Tako je taj ličan izbor baš važan ako imaš mogućnost da ga poslušaš. A, samo da se vratim kratko na onu kafu koju si pominjala, gde kad zoveš mame neke, zovemo mamu na kafu, ona nema vremena, se ne može, nema kome dostavi decu, a ne znam, hoće možda bez dece da ide na kafu i da odmori i tako dalje. Koliko je bitno to da eto, imamo vremena za kafu. Sad kafa je ono više pandani primer našeg vremena i one sve češće priče o sagorevanju, gde nekad ono kao žena sagori, a da nije opet ni svesna toga, jer uvek to svoje vreme odlaže ili kaže, pa nema veze, eto, moje vreme i vreme sa mojom decom, što je naravno tačno, ali imam utisak da je kao i toj deci što treba njihovo vreme bez roditelja, tako treba i nama. Apsolutno da, treba nam vreme i opet se otvara pitanje ličnih izbora i krivice, jer ako ja sad sedim s drugaricom, pijem kafu, a moje deca su ovde nešto, da li je to okej ili to nije okej? Da. Meni je okej. Znam da, na primjer, kad žena ima, na primjer, problem sa nesanicom i dođe kod nas, jedna od prvih stvari koje mi savjetujemo je to neka higijena, režim spavanja, učimo je sve to kako šta, i onda zahtevamo, ako je mala beba, da ona mora da uspostavi san od, na primjer, 4 do 6 sati ili 6 do 8, zavisi već u konkretnom slučaju, i da savjetujemo da u tom periodu ona spava, na primjer, u drugoj sobi, a da suprug, svekrva, kogod može, preuzme brigu o bebi. Pa mleko sad može se izmaza, se zamrzne, formula, ima sad puno načina.
Znate kakva je to krivica, obe mi se, kakva je to krivica i koji je to, kao ja da ostavim pa u drugu sobu, ali kažem, ali to je za vaše zdravlje, vi ne možete da izdržite, jer nesanica svakog od nas uteruje u razdražljivost, u neraspoloženje, to je prirodna stvar. Još ako imate problem sa mentalnim zdravljem, za vas je primarno da spavate. Tu već kreću problemi, a to je pitanje zdravlja. A šta ćemo sa pitanjem uživanja? Da, jer kafa je uživanje. Da, jest. Hoću vam kažem koliko je to već u biti problematično. Odakle nam pravo da uživamo? Važno da ideš, da. Da ideš na... Yes. Ali to je mentalno zdravlje, da. Bravo. Da odeš na trening, da, apsolutno. Mm. Čim lekar, ginekolog dozvoli, izvolite, drage dame, šetnja. Ne morate teretani, ne mora to da košta ništa. Odvojite 2 do 3 puta na dan za sebe sat vremena, brzi hod. Ali pa ja ću guram kolica. Mm-hmm. Ne, idete same. Problem da. Je. Ja sam, da, gurala kolica s prvim detetom. Tako je bilo vrijeme, krenulo proleće, tamo je, idemo sad, brzi hod i kolica. Ma to je super, ali... To je super, da. Ali, kad dobiješ... Par puta nedeljno ukrasti za sebe, dogovoriti se partnerom, hoću da imam sat vremena za sebe, hoću s majom da sedem pijem kafu i da mi niko tu nek meče da guram kolica. I imam pravo na to. I to je skroz okej. Okay. Da, važno je da mama samu sebe ne krivi ili da je ne krivi ni okolina, društvo. Tako. Dovoljno jednom da neko kaže, da li partner, da li drugarica, nema da li da mama kaže. Svekrva ili bilo ko drugi, da onako podbode, što nema bi rekli. Ako ste vi dobro promislili sami sa sobom i doneli odluku i dali sebi slobodu, ja znam da često je ženama potrebno, ja kažem, evo ja ću biti kriva. Mene okrivite, a vidite, radite to. I one se smeju. Zapravo, tu sam da preuzmem taj deo krivice, jer je to krivica zapravo koji ih koči. A onda nastaje problem premora i to što vi zovete burnouta, razdražljivosti, da. Netrpeljivosti, problem u partnerskim odnosima. Nije to samo problem mami i bebe, to se onda širi na celu porodicu. Da. A je li imamo neku, evo sad bližimo se kraju već, neku poruku ili ajde, već smo naveli da ne postoji uputstvo i nema recepta za uspešno majčinstvo, roditeljstvo i tako dalje, ali ne neki savet da onako malo smirimo, spustimo tenzije, umirimo, na primjer trudnice koje se spremaju sad za porođaj ili mame sa malom decom, sa bebama. Ne moraju to biti kao bebe, znači mogu biti i mala deca ovdje. Čak od ovog spavanja sam htjela da pomenem da ima i majke koje nešto ležu sa bebom, nego ja znam neke koje ležu i sa decom koje imaju 3, 4, 5 i više godina. Nemam ja savjet jedan. Meni je sve ovo savjet. Cijela ova emisija mi je savjet. To je jeste, da, apsolutno. To je savjet. Da. Da se stvari normalizuju, samo to. Da prihvatimo da nismo bezgrešne, da nismo beskonačne, bezgranične, da smo ograničene u svim svojim sferama života i da ćemo sigurno nešto loše uraditi po bebu i sigurno ćemo negde pogrešiti iza sebe, ali to sve može da se ispravi. Da pričamo. I ono što je mnogo važno, to je edukacija. Zaista i priprema, već u trudnoći počinje priprema za taj period posle porođaja. Ne za roditeljstvo, nego za mene zdravu posle porođaja. To krenemo da se pripremamo već u trudnoći. I to su te psihofizičke pripreme na raznorazne načine. Ne samo za čin rađanja, nego i za taj period koji dolazi posle toga. Dakle, postoji prevencija za to. To sam htjela u nekom trenutku da pitam. Mislim, jer prosto kao sad neko da... Pa kako sad prevencija za postporođajnu depresiju kad ja ne znam šta će meni da se desi, da. Ne znam da li će da mi se desi. Prevencija bi značila s jedne strane tu edukaciju, znači pripremu, evo ovo, učenje zapravo o tome šta je normalno, očekivano, normalno je neobičan termin, ali šta je očekivano, šta se tu može uobičajeno da se dogodi, šta je ono kad ja treba da razmislim da nisam okej. Okay. Prevencija je, pogotovo kod žena koje su prethodno imale poremećaje raspoloženja, da se konsultuju sa svojim lekarima, psihijatrima, da se pripreme za taj porođaj. Postoje neki faktori rizika koji mogu da češće dovedu do postporođajne depresije i naprosto eto njih da sprečimo. I nešto sam zaboravila, moram to da pomenem. Tiče se priče koje meni nekako sam izdvojila kao omiljenu, iako ja eto nisam ono što bi rekli single mama, nisam ohrana mama, ali ovo je priča o strahovima. Negde to su strahovi samohranih roditelja, svi poznajemo, imamo takve i drugarice i ima i samohranih tata, ne samo mama, naravno, gde se priča svodi na strah jedne mame, čiji se sin druži sa dečakom koji je iz
ako sam ja to dobro shvatila, neke onako imućne bogate porodice, čija mama uvek ono sa društvenih mreža, nasmejana, lepo obučena s urednom frizurom, uvek ono tip top, i sad on treba da ide kod njega u posetu, da se druže, i ova mama je u maltene smrtnom strahu. On će sad tamo da vidi neki život, da upozna neki život koji on nema, koji ona njemu nije pružila, koji verovatno i ne može da mu pruži u datom momentu, i prosto, eto, kao negde sam shvatila da se ona tu uplašila njegovog razočarenja u nju i u to šta je ona njemu pružila, iako se ona verovatno daje maksimalno. Međutim, priča dobija jedan onako obrt, dolazi do preokreta, gde mali dolazi kod mame i govori kako tog druga moraju da pozovu kod njih, da on proba konačno picu, da jede picu, da uživa, da se opusti, jer je kod njih sve to tako uštogljeno, i ne znam, eto, pa čisto kao neku podršku i samohranim roditeljima, da, i mamama i tatama. Da, su u većem riziku od nastanka postporođajne depresije, što je potpuno logično, isto kao i roditelji blizanac ili trojki, to su sve ono situacije koje prevazilaze čak i ove uobičajene nezgode, tako da, da, brinemo. Pa mislim, strah i briga kod roditelja, da. Ja mislim da, to sad ne pričam stručno, ograđujem se, ali briga, ti kad postaneš roditelj, ti konstantno brineš, jel? Da. Odgovornost se menja. Pa. Tako je, da. Tako da, ali ta priča zapravo, mislim, dobro si je doživjela, ali ona baš podstrek mamama da prihvate sebe i da budu same sa sobom okej. Znači, da to je možda i ona preventiva koju si rekla, da malo više se bave svojim duhovnim i psihičkim stanjem, a ne samo fizičkim. Zato što će onda ona na taj način zapravo sebe da oslobodi kao primer u koje njeno dete gleda. Znači, njoj se desio kroz priču razblad koju ona uopšte nije očekivala. Ne zna šta će da se dogodi, jel? Da, i da je zapravo ljubav tu najvažnija, to što ona, mislim, eto, što on ima kod nje. Pa da, ali moraš da imaš pre svega kao mama ljubav za sebe, da bi mogla da pružiš ljubav detetu. I ja stvarno mislim, naravno da smo mi svi, mislim, mame, ti brineš, brižna si, vodiš u tim osnovnim stvarima, ali dokle god moraš da se trudiš da je nađeš i ljubavi za sebe, da bi to dete bilo dobro, da tako kažem. Meni to nekako tako deluje sad. A jeste. Opet kažem, nisam stručno lice. A kao da jesi. A to je stručno. Zdrave mame da bi imali zdravo dete. Pa da, samo je važno da krene da se koristi, tako da se primenja. Tako je, ali tome mora da se priča. Ovo je zapravo sjajno, i hvala još jednom. Hvala vama, evo, ovo je bilo idealno za kraj, i jedna i druga Maja su nekako zaključile ove današnje teme. Ne mogu da kažem jedna tema, prošli smo kroz više njih, nekako brzinski, čini mi se, nažalost, ali u svakom slučaju hvala vam mnogo na ovim predivnim, korisnim pričama i savjetima i porukama, i pre svega na ideji da eto, saberete, prikupite sve ove priče i da krenete sa ovim projektom. Ja se nadam, eto, da će se raširiti ne samo po Srbiji, možda i šire, i da će doneti onako očekivane rezultate. Ja se nadam, neka ljudi, ove knjige se ne poklanjaju, nego se kupuju na poklon, tako volimo da kažemo, odlično. Da bismo pomogli celu ideju. Pre svega, eto, trudnicama i mamama i tatama, mogu da ih čitaju sve generacije, eto, šta da vam kažem, osim da mama sve je u redu, utorak je u sredu, koji dan znaš, nemam pojma. Odlično. Eto, hvala i vama, i nadam se da vam je prijao ovaj razgovor i da ste nešto naučili, i da će onima koji su se osjećali, eto, da tako kažem, možda ugroženo ili negde povređeno, biti lakše, i sad bar znate gde da podržite pomoć ako osjećate da vam je potrebno. Hvala svima još jednom. Hvala. Hvala. Ćao, do sledeće epizode.